Nadam se da ste uživali u ovom okruglom stolu operatora. Evo, Slobo, kratko da prođemo kroz to kako je to izgledalo. Dosta je bilo zanimljivo. Jeste bilo zanimljivo. Nije bilo mnogo pitanja, ali je bilo mnogo zanimljive diskusije dok su bili tu operatori. Pa mislim, bilo je zanimljivo koliko inače inženjerske diskusije mogu bude zanimljive. Za nas inženjere jeste. Dakle, odlično, sad je ostalo, pošto polako se približavamo kraju, ostaje blok sa anketom, dakle budućnost RSNOG-a, a potom i tradicionalni kviz. Ostavljam vas u rukama Slobodana Markovića. Blagodarim. Izvoli. Ok, ovaj segment će u stvari kviza i ankete biti spojen. I drago mi je što ste ostali sa nama do kraja. Posebno mi je drago što će ovaj kviz biti nagradni, tako da imate još jedan motiv više da ostanete. Međutim, pre nego što krenemo na kviz, zamolio bih vas da obratite pažnju na anketu koja je posvećena budućnosti RSNOG-a. Tu anketu možete da joj pristupite tako što ćete skenirati ovaj QR kod koji vidite na ekranu ili ako odete na adresu rsnog.rs/anketa. Ja ću sada proći kroz tu anketu, čisto da vidite da nije teška i da nije strašna. Ono što nas zanima u suštini je kako da unapredimo ove skupove koji se održavaju svake godine, ali i kako da u nekom narednom periodu napravimo neke nove forme koje bi bile interesantne zajednici, koje bi donosila neku vrednost. S tim u vezi, zanima nas, ova anketa je potpuno anonimna, znači nema nigde imena i prezimena, nema nigde e-mail adrese, nigde se ne ostavlja, nigde ne vidi se vaša IP adresa, ali ono što nas zanima je u suštini par pitanja o vašem poslu, znači koja je vrsta organizacije u kojoj radite. Tu možete da izaberete neku od ovih ponuđenih ili da upišete neku drugu. Koja je vrsta posla koju obavljate onako najgruplje? Znači, da li je to neka strategija, management, operativni posao ili opet nešto drugo? Kao i pitanja koje vas trenutno muče ili obuzimaju. Bilo da je to planiranje novih mreža, kako da zaposlite neke nove ljude i tako dalje. Ono što nas takođe zanima je kako vam se svidela ova konferencija, tako da postoji nekoliko brzih pitanja o RSNOG-u. Znači, da li vam je ovo prva konferencija, kako ste čuli za nju, da li pratite RSNOG mailing listu i šta vam se svidelo, odnosno šta vam se nije svidelo na ovoj konferenciji. I na kraju, ono o čemu sam pričao, a što je vezano za budućnost, a to je da razumemo šta je ono što vam se sviđa, koje su one zajednice u kojima učestvujete, šta vam se sviđa u vezi sa tim zajednicama, a šta je ono što vam nedostaje. Tako da, u tom poslednjem segmentu ima par pitanja koja su vezana za lokacije na kojima se informišete o događajima, vestima i trendovima u vašoj oblasti rada, koje su neke strukovne zajednice u kojima učestvujete, znači neka udruženja, bilo da su to udruženja, neka menadžerska, strukovna udruženja, ili, na primjer, neke online zajednice, forumi u kojima učestvujete, LinkedIn grupe u kojima učestvujete i tako dalje. Znači, do tri zajednice u kojima učestvujete i da napišete šta vam se sviđa u vezi sa njima, na primjer, ne znam, lakoća pristupa ili kvalitet informacija, i šta vam se ne sviđa, to je šta vam nedostaje. Konačno, zamolili bismo vas da nam date informaciju o nekim najboljim predavanjima koje ste ili najboljim sadržajima koje ste na konferencijama ili na događajima, webinarima, nije bitno, videli u poslednje vreme. Veoma nam znači da vidimo kako izgleda kada je nešto dobro obrađeno. I ono što je vrlo bitno, a to je da nam date podatak o tome ko su ljudi koje vredi čuti. Znači, ko su ljudi na koje se možda vi profesionalno ugledate, neko ko ima neku interesantnu poslovnu priču, životnu priču da ispriča, neko koga biste, na primjer, voljeli da vidite ili čujete, bilo u RSNOG-u, bilo na nekim događajima koji ćemo organizovati između konferencija, neki podcast formati, video formati i tako dalje. Znači, preporučite nam prosto ljude čije iskustvo bi koristilo i drugima. Nijedno od ovih pitanja nije obavezno, tako da ono što ne znate ili ne želite, možete slobodno da preskočite, ali ono što znate, molimo vas da popunite
I to će svakako učiniti da ne samo RSNO konferencije budu bolje, nego i da imamo mnogo zanimljivije ljude, govornike i sadržaje na budućim RSNO događajima. A sada, kad smo završili ovaj deo, prelazimo na tradicionalni nagradni RSNO kviz. Taj kviz ove godine će biti na AHA Slides platformi. Ja ću uskoro da vam pokažem koji je link za priključivanje na kviz. Ono što moram da kažem je da je ovo nagradni kviz. Znači, prve tri osobe koje budu imale najveći broj poena dobit će nagrade. Prva nagrada je dron. Druga nagrada je Raspberry Pi kit, a treća nagrada je Arduino kit. Tako da nagrade su onako za geekove prilagođene. I ono što vas molim jeste da odete na adresu rsnog.rs kroz kviz, ili ja ću pokrenuti taj kviz sada, ili da skenirate QR kod koji se nalazi na ekranu. Neophodno je da unesete svoju e-mail adresu, zato što je to jedini način kako možemo da vas kontaktiramo, da vam uručimo nagrade. Tako da nakon što unesete e-mail adresu i izaberete nadimak po kojim ćete učestvovati u kvizu, ući ćete u sam kviz. Tako da prijavljivanje za kviz počinje sada. Evo ga, Rale i tako dalje. E sad ima jedna vrlo bitna, dok čekamo ljude da se prijave, ima jedna vrlo bitna stvar koju želim da naglasim, a to je da ovaj stream ima neko kašnjenje određeno. Znači, postoji određeno kašnjenje između ovoga što ću ja da kažem sada i to kad vi čujete sada. Kako bismo obezbedili da ne bude bilo kakve zabune i da vi normalno možete da učestvujete u kvizu, a ne da pratite mene pa da u odnosu na to reagujete. Ljudima koji učestvuju u kvizu bih preporučio u suštini da me, kada krene kviz, prosto mutiraju. Znači da isključe zvuk i da se skoncentrišu isključivo na vaše telefone, isključivo na, ne znam, kompjutere, mobilne uređaje, odakle god pristupate ovome. Zato što će tu sve da se dešava. Znači, ono što je relevantno je ono što će biti u realnom vremenu i ono što će da se dešava na vašim uređajima. Uopšte nemojte da obraćate pažnju na to što se dešava na streamu, zato što će to na streamu, ti moji komentari i ono što budem čitao, naravno kasniti. Tako da, reći ću moment kada ima smisla da me, da me potpuno učutkate. Imamo trenutno 9 igrača koji su registrovani, pošto, ne, zapravo ih ima više, 14, ali ja ih ovdje vidim samo 11. Ima još ljudi koji u stvari kuckaju i ulaze u, u kviz, pošto je ove godine ipak nešto duže vremena potrebno da bi se ukucala email adresa, izabrao avatar, izabralo ime, ne, sačekat ćemo još koji sekund. A onda krećemo sa pitanjima. E sad malo o pitanjima. Pitanja su iz domena poznavanja, naravno, umrežavanja. I hteo bih, naravno ima tu nešto malo cyber bezbednosti i ja sam onako, čisto da ne bude dosadno, ubacio nekoliko pitanja koje su vezane za cyber kulturu. I hteo bih posebno da se zahvalim Nenadu Krajinoviću koji je zapravo najveći deo ovih pitanja napravio i koji nam u tom domenu pomaže već proteklih 7 godina. Tako da Krajko, svaka čast. Pitanja će biti izazovna, ali mislim i zanimljiva. Tako da uskoro ćemo da krenemo. Evo, znači još nekih recimo 15 sekundi ili pola minuta, pa da vidimo. Sedamnest, petnest. E, pa dobro, bit će zanimljivo.
okej, pošto vidim da... Okej, ajde, sačekamo još nekih desetak sekundi, recimo. Ako birate nadimak ili ikonicu, uradite to vrlo brzo. Ok, znači, ajde, recimo, od sada možete da, da me učutkate i da se fokusirate samo na vaš ekran mobilnog uređaja, kompjutera ili gde god gledate ovaj kviz, zato što kviz počinje sad. Za svaki odgovor imate 15 sekundi, ali to je ono što će pisati na samom ekranu. Tako da, sa kvizom krećemo sada. Pitanje 1 od 15. Šta je sliding window? Pa dobro je bilo ovo. Nije bilo loše. 7 tačnih odgovora. Naravno, protokol za kontrolu protoka paketa preko mreže. Ok, idemo malo na cyber bezbednost. Opa, to je trenutna situacija. Idemo dalje. Znači, drugo pitanje. Drugo pitanje je kako se zove spyware NSO grupe. Vreme je isteklo. Opa, ovde smo malo unili konfuzije. Treba reći da je tačan odgovor Pegasus. Finn Fisher nije njihov. X-Keyscore je NSA ili CIN, zaboravio sam. A Total Commander, iako ima dobro ime, ne spada pod, pod spyvere. Da vidimo kako stoji situacija na tabeli. Pa eto, menja se. Ima neki koji su bili brži u, u davanju ovih odgovora, ali idemo dalje. Treće pitanje. Šta obuhvata WPA3 sertifikacija? Eto. Krajko mu ga je dao ovde. Svaka čast. WPA3 je naravno najnoviji standard za zaštitu wireless LAN mreža i da bi terminal bio WPA3 sertifikovan, mora da pored ostalog podržava i ove prethodno navedene protokole, EAP, TLS, ECDH i tako dalje. Ok, idemo na sledeće pitanje. Situacija se zaoštrava, ali i dalje sale vodi. Četvrto pitanje. Da vas vidim s ovim. Koji je rezultat ove komande? Ha! Odlično. 45, naravno. Ima onih koji su na ti sa regipsom, što bi se reklo. Ok, da vidimo dalje. Eto, Vladimir je ovde odskočio, tako da ima smisla, ima smisla. Pitanje 5 od 15. Šta je fork bomb? Ok, naravno, većina ljudi znala, znači program koji generiše nove procese do iscrpljivanja raspoloživih resursa. Nećemo mnogo ostajati na ovom pitanju. A sad malo na cyber kulturu. No, prvo da vidimo tabelu. Sale se i dalje dobro drži. Pitanje broj 6. Kako se zove virtuelni svet u igri i filmu Tron?
Pa ovo je odlično bilo. Mada sam vas malo zbunio. Second Life je virtualni svet koga se svi rado sećamo sa početka 2000-ih godina, jedan od prvih masovno popularnih. Oasis je virtualni svet iz filma Ready Player One, a Metaverse je ovo što sad pokušava nam uvali Facebook, tako da to nije. Dakle, grid je tačan odgovor. Ok, vraćamo se na mrežne teme. Da vidimo kome je pomoglo. Pa jeste, pomoglo je ovaj cyber kultura, je pomoglo nekima da se izdignu dalje. Tako da ovo ponovo postaje vrlo interesantno. Pitanje 7. Koliko IPv4 prefiksa danas ima u full BGP globalnoj tabeli rutiranja? Neki od ovih odgovora bi bili tačni kada bi se uzeli u obzir i IPv6 i IPv4, ali za IPv4 je tačan odgovor negde oko 860.000, tako da to je to. Steva je ovde briljirao, tako da se vraća na lidersku poziciju. Sledeće pitanje je slično, ali nešto malo drugačije. Koliko ima IPv6 prefiksa u full BGP globalnoj tabeli rutiranja? Dobro, ovde je bilo bliže. Tačan odgovor je negde između 126 i 140 hiljada. Tako da je dosta vas dalo tačan odgovor. I opet dolazi do nekih pomerenja, ali ima još pitanja do kraja. Vrlo interesantnih. Ostajemo u ljutom networkingu. Pitanje broj 9. Koji je maksimalni broj double WLAN tagged paketa koji se mogu poslati preko 10 gigabitnog Ethernet interfejsa u sekundi? Znači Q&Q. Blizu, ali ne. Pod A je maksimalni broj standardnih Ethernet paketa, znači koji su untagged. Pod B jesu WLAN tagovani paketi, ali nisu Q&Q. C je MPLS, a pod D je maksimalan broj Q&Q tagged paketa. Tako da svaka čast za ovog jednog koji je odgovorio, a taj jedan koji je odgovorio, samo da vidim da li ćemo ga videti ovde ko je. Ne, nažalost, ali svaka čast. Sljedeće pitanje. Koji je bio najveći DDoS napad 2021. godine? Nije loše, tu ste pogodili, ste negde otprilike. Najveći je javno objavljeni je bio napad na Microsoft Azure Cloud, koji je uspešno savladan, 2,4 terabita u sekundi. A dogodio se i ovaj poslednji, Cloudflare je objavio da je odbio taj napad od 2 terabita, a ova dva su izmišljeni, ali mislim ne i nerealni. Tako da čeka nas to sigurno. Ok, ovde Steva cementira lagano svoju prednost, ali ima još da se igra. Pitanje 11 je jedno od onih lakših, a to je šta je bio uzrok pada Facebook servisa 4. oktobra ove godine? Ok, većina ljudi ovo znala, znači pogrešna komanda koja je oborila interni backbone. Nećemo se dalje zadržavati na ovome. Idemo dalje sa pitanjima. Pitanje 12 od 15. Moje omiljeno. Kako se zovu tri SpaceX autonomne plutajuće platforme? Ok.
ovo je bilo pitanje koje ste morali da pogodite sve ili ništa. Naravno, radi se o nazivima Just Read the Instructions, of course, I Still Love You, Short Fall of Gravitas. Sva tri imena su po motivima iz opusa sci-fi pisca Jana Banksa. Da vidimo ko je ovo znao. Sjajno. Znači, može se napred sa ovakvim pitanjima. Idemo dalje. Pitanje 13. Šta označava APT u domenu cyber bezbednosti? Ok, većina je ovo znala. Znači, APT označava tajne grupe, obično organizovane i podržane od strane država ili paradržavnih grupa, koji imaju za cilj da obezbede neovlašćeni pristup strateški odabranim metama i koriste ih u produženom vremenskom periodu. I imamo još dva pitanja, nas dele do raspleta. Znači, do raspleta još dva pitanja, a prvo je šta označava kod 0806 za EtherType kod Ethernet paketa? ARP paket ima ovde iskusnih mrežnih vukova koji znaju u po dana, u po noći. Tako da, idemo na poslednje pitanje. I vidim da će biti do samog kraja vrlo, vrlo neizvesna trka. Da vidimo ko će osvojiti prve tri nagrade. Znači, ovde svašta možete da se desi. I sad, znači, poslednje pitanje. Poslednje pitanje je: koja je IPv6 adresa ispravna? Pa ovo je bilo blizu. Ovako stoje stvari. Pod A ima 8 blokova, ali i dve dvotačke zajedno, što znači da između njih ima minimalno još jedan blok. Pod C ima samo 7 blokova, a pod D dva puta se pojavljuju duple dvotačke, što nije dozvoljeno. Tako da, imamo pobednika, to je master, drugi je DV i treći je DZ. Meni je samo ostalo da čestitam srećnim dobitnicima i da kažem da ćemo vas kontaktirati na ove e-mail adrese. Ja sam master. Ti si master. Čestitam matori. prvo nego da je drago. Tako da ćemo, kontaktirat ćemo vas na e-mail adrese koje ste ostavili i dogovorit ćete se oko preuzimanja vaših nagrada. To bi bilo to. Odlično, Slobo, evo samo još jedan da odjavim. Hvala ti, divna bila anketa, a još lepši ovaj kviz, tradicionalni. Čestitam još jednom dobitnicima, dakle master dron. I posle imamo, šta si još rekao, imamo za geekove? DV će dobiti Raspberry Pi kit, a DZ će dobiti Arduino kit. Šta god to bilo. Znaju oni šta je. Šali se malo. Ok, draga publika, dragi gosti, došli smo do samog kraja 7. RSN-og konferencije. Hvala što ste bili sa nama. Još jednom bih da se zahvalim svim učesnicima, kao i sponzorima konferencije, Registru nacionalnog domena, internet domena Srbije, RNIC-u, RAIP-u, Internet Society-u, SOX-u i Mainstream-u. Vidimo se sledeće godine, nadamo se uživo. Hvala još jednom što ste bili sa nama. Prijetan dan.